A u svaki ja sam te odvalio u pesu. Dusane, nemoj da kenjaš, probaj mi ovu konju, morim motor. Da, nemoj sad da se vadiš. Ima acceleration 0. Znači, pridavit ću te kad te vidim sljedeći put. Meni si uvalio pokore joystick i sad se tu hvališ kako si pobedio. Aj, stigla mi je poruka, čekaj. Crvena uzbuna, idem, palim. Mnogo sam umorna, hoću da spavam. Šta li sad da je odgovorim? Ajmo normalno nešto za laku noć. Ipak smo već 9 mjeseci u vezi. Važi. Čujemo se sutra. Laku noć. Laku noć? Au, šta je sad ovo? Ček da vidim, šta sam napisao? Pa sve je normalno, ali šta sam sad usrao? Au, da li je moguće da sam zaboravio da je ovih dana dolazi tetka iz Amerike? Koliko sam sada usrao? Jao, ne mogu da verujem. Šta sada da radim? Da li da je zovem? Hajde zvaću je. Ili bolje ne? Ćao ljubavi. Izvini, zaboravio sam totalno. Pa kako si mogao da zaboraviš? Nema ljubavi, nema kuco, maco, cico, ništa. Životinjo jedna, ne znam ni kako sam mogla uopšte da budem sa tobom. Izvini srce, skrovo sam izgubljen. Ma nemoj ti meni izgubljen da te ja jednom izgubim. Dolazi vamo, dolazi po mene, da ne mogu spavam sama večeras. Znači, kako sam mogao da omašim kalendar? Zar to nije trebalo da se desi tek za 3-4 dana? A ček da vidim šta ima na Google. Predmenstrualni sindrom predstavlja cikličnu pojavu različitih vrsta tegoba koje se obično kod žena javljaju 5 do 10 dana pred dobijanjem menstruacije. Jao konju, 5 do 10 dana ranije. Kako ovo nisi sada ukapirao? Mongoloidu jedan, reptilu smrdljivi. Dobro, nije ništa strašno, možemo ispraviti. Simptomi su vrlo različiti, kao i njihova učestalost. Najčešći simptomi su nervoza, razdražljivost, pojačana psihička osjetljivost, plačljivost, stalni osjećaj gladi, naduvenost grudi, pojačana želja za slatkišima. A jao, nema spasa. Aj, kupit ću nešto slatko i bit će sve okej. Vidi ljubavi šta sam ti doneo. Šta su to sve slatkiši? Šta ti hoćeš da se ja ugojim, da budem debela svinja, jeli? Izvini srce, nisam stvarno. Šta srce? Ma vozi me bre kući, hoću da spavam, već vozi kod tebe. Pogledaj ga, molim te. Nije bio u stanju ni krevet da namesti, a zna da dolazim seljak jedan. Gledam u kalendar kad će njoj da dođe tetka. Ajde, hoćeš li više? Evo ljubavi sad će. Strpi se. Daj, šta si legao na moju stranu kreveta? Spavam ovako već pola godine. Če se zameni? Hoću. Kako je problem? Da. Stvarno. Ne da. Ćao. Valjda ću preživjeti ovaj dan. Aj, molim te da upalimo TV da gledamo nešto, ne mogu da spavam. Daj, Dunja, lezi, spavaj 3 sata ujutro. Šta ima sad na TV-u? Sigurno sam da ima neka naučna emisija o bespolnom razmnožavanju italijanskih puževa. Što se to prebacio? Nije nikakva naučna emisija, podneće. Pa vrati, da gledamo to. Čekaj, pitao sam te 500 puta da gledamo porno film i ti sad baš u 3 ujutru sad hoćeš da gledaš porno film. A nikad nisi pretela. Znači šta se dešava, ne znam, patio sam. Sad srećan. A u koje sam ja kurate sreće da se baš sada gledaju porno filmovi. Jao Bože, što mi ovo radiš? Gledaj što je dobra. Servira butkice kao u restoranu kod Mićka. Jao, koliko mi se luči dopamin, serotonin, endorfin, znači nije mi dobro. Vidiš da se pocepane čarape, gde ćeš na kuhinju, sestro, pa tamo kuvaš. Fuj! Vidi je na šta liči. Jao, vidi mačka kako ih gleda.
Sirota mačka. Joj, ne mogu da verujem da sam se rasplakala na porni. Dušane, šta si sad zableo ovo? Dušane, jel me registruješ uopšte? Šta si me uopšte terao da gledam ovo, budalo svinjo jedna? Ti si rekla gledam. Još i lažeš! Gasi to sad odmah i lezi dole, nemoj da te sanjam! Ajde! Ju, ne mogu da verujem šta sve moram da trpim. Brate, bolje bilo nekada ono homo sapiensi kada su krenuli da se pare. Brate, nađe adekvatnu motku, klepi je u glavu. Naravno, treba da se proceni da ne bude jako, ani slabo. Tek toliko da ne pruža otpor. I još da je odvuče do pećine. Ma jesi to bilo cimanje kad malo bolje razmislim. Nije nama muškarcima lako.